Idemo dalje ljudi, idemo na drugi zadatak. Kao što vidite, imamo jednu jednakost koja je vezana za realne brojeve x, y, znači 2x manje 3y, jednako je 7. I sad treba odrediti vrednost izraza 4 na x kroz 8 na y. I sad, vidite ovako, znači ovde imamo stepene, tako da ćemo da iskoristimo naše znanje iz stepena. Jel' tako? Dakle, 4 je 2 na kvadrat, tajno ime. Pa ovde imamo x, pa dole imamo 2 na treći. To će potpomoći našoj sreći da ovde sve sračunamo. I posle sa ovim izrazom da se obračunamo. Dakle, ovde imamo 2 na x, ovde imamo 2 na 3y. I da imamo šta će ovde da se desi. Znači, ovde znamo znanje iz, tako, znanje iz stepena. Imamo stepen na neki eksponent, onda se ovo množi. I onda svaki učenik krene da se loži, da stepene zna. Kaže, znam to i ja, pa onda 2 na treći na y, imamo 2 na 3y, je li tako? I onda imamo 2 na 2x minus 2 na 3y, tako, tu znamo, je li tako, račun. Da, kada imamo stepen na stepen, ako su iste osnove, onda se eksponenti oduzimaju. I onda se tu svi učenici primaju. I onda imamo 2 na x minus 3 na y, to je 7, nastavljam da gledam i kažem rezultat ovde je 2 na 7, to je 128 i ovaj računski zadatak rešen, što bi se reklo, mađija na delu. Idemo dalje.